Ćao ljudi! I danas radimo Q&A. Q&A. Povodom 3000 subscribera. Pošto na svaki kako se to kaže, milestone. Da. Znači svaki put kad bude 1000, 2, 3, 4 možda, Da. radimo Q&A. Yes. Hvala svima, znači Da, 3000 još subscribera. Strašno. Tako brzo. 2 puta u godinu dana, brate. Na početku 2, sad 3. Ludo. Mnogo. Neočekivano. Tako da vidimo šta ste nas pitali. Znači, Adrian Trigger Happy pita. Where is the windmilling flamingo? Tu je Flamingo, uvijek je tu s nama. Uvek. To je naša maskota. Yes. Pored Rašinki. Of course, Rašinka je glavna. Number one. A Flamingo, to je sjetno. Još malo da headbangu. Tako da, tu je. Uvek tu. Sljedeće pitanje je tu a bug. Hi girls, what are your favorite Serbian bands or artists? Wow. Iskreno, nije da slušam našu muziku. Da, ne slušamo toliko našu muziku. Da. Bendove nemamo neke, imamo još Imamo neke starije. Da, XU. Da. Od koji su dobri su... Pa koji su dobri? NKV. Da. Električni orgazam. Yes. Bajaga. Bajaga. Pa šta hvali Mislim, Bajazi? dobro. Bajazi. Pa šta i ako slušam, šta fali Bajazi? U grupa baš. Yes, da. Ali da. Ali ne slušamo to toliko stalno. Da. Ne mogu da kažem da mi je to omiljeni band. Samo mogu da kažem koji su dobri. Da. Nije da se sedim svaki dan. Da. Nek sada ratne igre prestanu, jer više niče nema u tebi, u meni, u mome srcu kiše padaju, u duši neju crni snegovi. Ali artists... Pa, možda kažemo Zdravko Čolić. Mislim, odrasla smo iz njega. Da, Zdravko Čolić. Da, Zdravko. Na kasete, ono. Da. Ej, mi smo još na kasete. Ti si mi u krvi, ako te odvedu cigani čergani ili te ukradu strašni haremski čuvari. Ako te odvedu ja ću da poludim, bez tebe ne umijem više jutrom da se budim. Željko Joksimović. Je, Željko, da. Da. Stare pesme. Da, tako sad. Pa dobro, Dobro. u suštini uvijek imao po neku ludu Dobro. pesmu. Dobro. I sve je kao pre, još si moj anđeo, u srcu devojka sa polja zelenih koju sam voleo, i vraća mi se sve, daleki mali grad, i moja devojka sa polja zelenih.
sad, što ne znam gde je sad. I uz njega smo Željko odrasli. Samršić. To moja majka, njena Da. velika ljubav nekada, sad već. Ja i ne znam, je li imaš neko da smo slušali onog naš. Mislim, ima još dobri artist, Dobro, da. ali ne mogu da kažem da su mi omiljeni, nek nisam toliko slušala. Dobro, da. Ovaj je dobar. Toši Preski. Toš, a on je Makedonija. Pa dobro i jeste, ali je pevao na srpski. Ali Toše. Je. Slušala sam skoro neki njegov. I ja. Zašto ti je to trebalo, zar nisi mogla ti priznati? Još su ti uste umorne i sve što kažeš znam da nije. Još su te suve cipele, na polju znam da kiša lije. Još su ti vreli obrazi, ukus sjajne prolazi. Još ti na licu piše čija si, samo moja nisi. Još su ti uste umorne i sve što kažeš znam da nije. Još su ti suve cipele, na polju znam da kiša lije. Još su ti vreli obrazi, ukus sjajne prolazi. Još ti na licu piše čija si. Ovaj je bre dobro Aleksandra. Dobro, Aleksandar. On ima najspet. Da. I Vladan Georgijev je. Dobro, da, i on ima tako. Da. Zbogom ljubavi odlazim i reći ću ti što. Sto put si me navela na zlo. Ja srce naću nekoj drugoj ko sad je. Ti ne očekuj ništa više od mene ljubavi. Mi onako naši mi, pa iz Makedonije, iz Crne Gore, Da. mi smo svi naši. Pa dobro, to je sve. Da. Mi to tako računamo. Dark Child pita, what would you guys do? Try to escape Abu Ghraib. Kako se čita? Abu Ghraib. Ghraib. Prison or stay for 6 months. Koja je to prison? Ajde da vidim. Ne znam. I'm not sure. Ima 9 lekara. Was a prison company in Abu Ghraib, Iraq, located 3 prison was opened in 50, served as maximum security prison with torture, weekly execution and squalling conditions. Znaš šta, bežim pa kako stignem. Ne bi ostala koja Sigurno. 6 Koja mjeseci. 6 mjeseci Ne pa bi ne preživjela. Ne bi ni 6 dana mogla. Status closed. 2014. je. Lela 50 otvorene, a tek 2014 zatvorene. Oh my god. I bilo je torture, si sve živaš 2014. Torture i prison abuse. Da, Ne. bežim pa dok Bežimo, stignem. da. Ako Definitivno. izađem, ako ne, bar ću umrem pokušavajući da Da, pojmem. bukvalno. Sljedeće pitanje, Astorus pita, do you guys like Queens of the Stone Age? Dobro, if so, would you consider reviewing their song? Dobro. Ako ih nismo čule, pa nismo ih, ja Pa nisam. nisam ja čula. Mislim, čula sam za band, ali ja ne Dobro, znam nijednu njihovu nisam čula pesmu, nijednu tako pesmu. da. Ako imamo neki predlog, Sure. sigurno ćemo, ako ne, ti priloži nešto. Da. Tako da. Tako da, to je to. Sljedeće pitanje je Robert Just. Pozdrav za Roberta. Da, pozdrav. I kaže što znači neonske pitonije ili ti what does neonske pitonije mean? Razumijem što su pitonije, ali zašto neonske? Well, pa priča je ništa spec. Mislim da. U suštini smišljali smo naziv još kad smo bile gamerski kanal. Da. I To je onda- bilo još 2015. Da. davne. I onda nismo znale. Bukvalno nismo znale kako i onda smo lupali gluposti ili šta smo vidjeli prvo šta nam padne na Da. pamet. I onda je moja majka rekla da se zovemo petunije. Da, ali petunije kod nas to je vrsta cveća. Da. Što ne znam kako se beše prevodi na engleskom, ali nema veze. Ne, mogu da ubacim. Da. Kad editujem. I neonske probably zato što volimo neonska svetla. Da.
Ne znam, samo bilo je prazno da se zovemo samo petunije i onda... Da. Zar nije logično da dodamo nešto? Da, kao neonske petunije, to zvuči zanimljivo. Da, ne znam ni kako nam je palo na pamet. Nemam pojma. Jednostavno... Znam da smo se kupali u bazenu. Da. To se sjećam samo. Ništa drugo, nemam pojma. Drugo nemam pojma. Onako Da. čisto. Kao, ako zvuči dobro. Da. Što da ne? I onda mi smo neonske petunije. Sljedeće pitanje, Sean, pozdrav za Sean. What drives you crazy more? A deep pounding, slapping bass line or a great front person vocalist that the performance? Prvo to. Ali mislim da se to nadoveže. Okej. So do you like Steve Harris from Maiden more than Tatiana from Ginger and why? Well, To ne može da se upoređuje baš. da. Mislim, mi kad slušamo pesmu mi se trudimo da znaš sve. Pa dobro, da. Acknowledgeujemo. Normalno. A sad ako me pitaš lično, mislim, mene, tebe, na šta više obraćam pažnju, da li Na na bas. bas ili na vokale, lično prvo primetim bas. Tako. Dobro, da. Neko... Ili instrumente, ja inače prvo primećujem instrumente, pa onda glas Da. potom. I ja isto. Tako da. Mislim, dobro glas normalno. Mislim, dobro. Što je malo Čuješ čudno, ga da bi odmah. prvo trebalo da bude, vokali. Da, A bi mogu onako, ne, prvo instrumenti. Da, ne znam što. Ne znam. Uvijek prvo se fokusiram na to. Osim Da. ako tipa su stišani. Mislim stišani. Osim ako nije više vokala izražanja, Da. onda se više... Ako Nekako šta band je- odluči da da. prvo izrazi vokale više. Šta je najizraženije, nekako na to se fokusiram. Mada zavisi, ti se prvo fokusiraš na bas, a ja na gitaru nekako. Da. I zajedno Ili bubnjevi. bubnjevi, da. Ali nekad je obrnuto. Ti nekako Da. kažeš gitara, ja bas. Mislim da misliš šta ti pre dođe. Da. Na šta se fokusiraš? Ne znam ni ja kako ja to odlučim. Kako To je naš fascinantno. um to odluči. Da. Na šta se fokusiraš? Zavisi u kom si moodu, vjerovatno. Problem. Ne. Tako da, ne, možda ako da se upoređuje. A kako da pojedem Steva i Tatjanu, brate? Nema šanse. Ne mogu. Steve legenda živa. Kaj to ti Bukvalno. Da li ovo ako mislimo, ako pričamo o fondacijama heavy metala? Dobro, da. Steve, bre, brate. Stevie boy. Njegovi sveti čelični prsti. Ali Tatjana za novi wave metala, definitivno, Dobro, da. brate. I to isto. Prvo što nisu tipa oboje vokalisti, to prvo. Da, prvo. Drugo, To ne nije isti može- metal uopšte žanr. Da. Mislim, podžanr. Da. Ovo je klasika, ono, heavy Da. metal, ovo je šta god spada Novi. Ginger. Novi metal. Ali u svakom slučaju, Oboje. ne znam, ne mogu. Oboje, respekt. Da. Tako da, Astorus opet pita. What's your top 5 favorite anime? To ti pre možda da odgovoriš. Ok. Da počnem prvo. Ajde ti Omiljeni prvo. Iz detinjstva. Lele. Digimoni. Digimoni, ne. Forever. Znači Digimoni. mogu da gledam milion puta. Baš me briga. Yeah. Dakle, onda Cowboy Bebop, to moram da kažem prvo. Onda Steins Gate, I think da se kaže, Dobro. po nemački. To je odličan anime, megad. Znači sve što kažem preporuke. No, nisam ja stigla sve da znam. Da, i pretpostavljam ono što ćemo zajedno da kažemo. Attack on Titan. Da, tako da. Pa I ne, ima još jedno. ih puno. Bukvalno, sad ne znam šta da stavim. Death Note. Dobro, da. Zato što sam ja to tela kažem. Da. Pa dobro, da. Mislim, ja nisam mnogo odgledala. Šta, Death Note smo sve Ne, A, nisam da gledala mnogo anime. Ok, nismo sad gledali. Znaš Šta? Ergo Proxy je dobar anime isto. Okej. Onda... Ima ih mnogo, bukvalno. Ja sam dosta odgledala. Da. Pa ja sam The Slope, meni se to mnogo sviđalo. Također ko voli jazz. To je dobar anime. Pa ja jedino što smo gledala je Attack on Titan, Death Note, I Bleach smo gledali da je. Bleach. Nismo ga završile. Nismo. I ako računaš Naruto i Pokemone i Digimone. Dobro, ja sam Digimon. I ne znam šta sam, jesam gledala još nešto ja? Dragon Ball. Ne. Dobro, Dragon Ball. Tako, ne, da. Mislim, ja sam rekla i više od 5. Da. Sam gledala još Ja koliko treba ih. da odgledam još neki. One Punch Man također. Ali da, Death Note i Attack on Titan. Da. Ja ti mogu predložiti ako hoćeš nešto. Ja, gledaš. sure. Ima koliko hoćeš. Misliš znam. Cowboy Bebop treba da odgledam. A to nemam moraš, mnogo. to moraš, to ima malo, to možeš Da. onda gledaš. Da. Sljedeće pitanje. Od Stevena. Steven, Jej, ciao Steven. Ćao. Pitanje je, have you guys ever watched Whiplash? Ne, odmah da odgovorimo. Da. Znači nismo, ali svakako mi je na listi. Da. Od bukvalno tada Dugoj što bi listi. Da. Mi očigledno smo opsednute s listama.
Da. Uvijek imamo neke duge liste i za filmove, serije, anime i sada za predloge. Ja sam- Najduža. Treba da uđem na IMDb da vidiš koliko ja različite Lele. liste i podliste imam, znači. Podlist. Da, bukvalno. Podvrste od lista. Da, horori, fantasy, thrilleri, azijski filmovi, Anime. španski filmovi, Serije. anime, serije. Sve živo. Ja. Ajde. Weird filmovi. Pojma nemaš. Bravo. Well. Znači, if so, what do you think? Znači, nismo. Nismo. If not, you should definitely go and watch it. Da. It's Definitivno about hoću. Red Drummer. And the last 10 minutes will blow your minds. Znači, Ajde, gledamo sljedeći Jazz i put. Drummer, to mora se gledati. Da. Da, ajde, baš, Ajde. može, super. I I onda imamo nešto više. još jedno pitanje valjda na Instagram. Da. Znači imamo, ne znamo da li je ista osoba, ali za The Stone... Queens of the Stone Age. Queens of the Stone Age, Da. tako da to smo već odgovorila. Da. I Lopez Isak ili Isaac, ne znam kako ste čitali, dobro. Pita, how do you guys choose to express yourself love from the US? Ne znam kako ti da stročim to. Mi. Mi si jako loše ekspresujemo. Prvo to. No, teško. Mislim ono, da se open up. A to, To pa tek. treba vremena. To anci katanci. Oh, Nema crazy. šanse. Ali, što se tiče expressing yourself, ne znam. Nismo neki umjetnici pa Pa da, nismo. pa da možda se ekspres. Ja volim da tako šaram, crtkam nešto. ponekad. Ja sam nekad. Ali sam to mnogo kad sam više. baš u moodu onako. Da. I onda, ne znam ja. Pa ja, ovaj dnevnik dok sam vodila. Kao A je? Night in the Woods. Da, ja tako nekad malo crtam, ne vidi se. Ovo je A bilo vidi se. bukvalno samo na brzinu. Nije. Ali to je Imam ja i nice, svesku nice. gde stvarno crtam lepo. Ja više nekako, znaš šta ja radim? Šta? Napravim neki oblici, onda bojim, ne znam ja, ti objasnim. Pa dobro, nice. Ali bojim različito i onda kad pogledaš ispadne mnogo nice. Kao Nice. pattern neki. To mi smiruje živci. Pa super. Tako da ne znam, znaš, vjerojatno se na to mislim. I guess. Ako ne, onda stvarno. Ne, izvinjavam se. objasnite. Da, jer ne znam kako drugačije. Rečima se ekspresujem. Ne, nekad sam čak i pisala. Ali onako, Nekad. nekad. Mislim, pre 1-3 godine. Imala sam neke mini pesmice. O, ja sam imala pesme, ja sam pisala Dobro. poeziju još u prvi razred Dobro, osnovne. ali ne takve pesmice, nego neke dubinske. A dobro, ja sam posle počela dubinski i onda sam ih pobacala pola. Da. Bukvalno kao. Nema ih više. Mislim da ih nema više. Rip. To je bilo onako u telefonu, ne znam ja, kad mi padne nešto na pamet. A ja moram na papir, znaš, sa olovku da pišem. Ne znam što. Ne znam. Ja sam počela da pišem uglavnom- mini roman. Ali to... I obrisala sam. Dobro, i ja isto. Nisam trebala da ga obrišem. Ali kad... Onako noću, Da, noću. onda tako mi najviše padne na pamet i onda ja zato u telefon sve imala. I bile su neke ovolitske pesmice tipa. A. I sve uglavnom metaforične. I dark mnogo i onda sam ih Zato sam ih ja ispobacala, da, isto. Ali dobro, eto. Tako da to je bilo to. Da, niste da, mislim, ima, čini se kao da ima mnogo Pitanja, ali- kad uđeš na ovaj community, đavo, ali uglavnom su predlozi. Predlozi. Tako da, Tako da, kad pitamo za pitanje, pitajte nas. Nemoj da nam Konkretno. predlažete. i onako dovoljno predlažete u svaku pesmu. Da. Da li vi znate koliko imamo predloga? Ima da snimim listu i ću postavim na YouTube. Bukvalno ću to da uradim. Ali ne, mislim, da ne spadne mi će ljutimo što predlažete. Ne, ali ovo je bilo baš za Q&A. Ali ako vas pitamo nešto direktno, odgovorite na to pitanje, nemojte da... Da. Ne pitamo za suggestions, please. Tako da... Tako da hvala vam još jednom za Hvala 2000 svima. subscribera. I svima koji nas gledate Da. i supportujete Hvala on a svima. daily basis. Da. Znači nam. Of course, brate. Tako da, to je bilo sve sada i vidimo u sljedećem videu. Bye. Bye.